Ima beskućnika u gradu. Ima ih mnogo. Vidimo tu jednu ženu, staru piračanku, koja stalno, jednostavno nema gde da živi. U konkretnom slučaju, s obzirom na decu, radi se o porodici Dinčić. Žive na Klanici, na jednom užasnom mestu. Vi ja smo počeli priču o tome. Vi ste mi rekli da se trudite da nađete rešenje. Prepričavam vas. Da sam iz odeljenja za dečiju zaštitu od vaše koleginice dobio obećanje što biti za mesec dana, ajde pred kamerom da nešto kažem. Evo kako, pomenuli ste ovu stariju gospođu koju su naši sugrađani vidjeli, koju danas vide. Ono što ja imam informacije iz Centra socijalne rade, njoj ponuđen smeštaj domski, kako bi ona obzirom na godine i na zdravstveno stanje dobila adekvatan tretman, međutim ona je to odbila. Znači to nije priča od sada, to je priča verovatno od prošle godine. Tako da, to je nešto što je, kažem, van naše moći, znači ona može da dobije domski smeštaj sama, koja je sa tim saglasna. Kažem, opet ponavljam, to su informacije iz Centra za socijalni rad. Porodica Dinčić je naš problem koji moramo da rešimo, a ono što ja i vama sad, pričali smo više puta, mogu da kažem, za njih treba obezbediti prostor koji je adekvatan i koji ima uslove, jer s obzirom na, pričali ste i vi sa njima, znate da ti ljudi ne mogu sami bukvalno ništa da urade. Znači njima treba prostor, tako, njima treba prostor koji ima i struju i vodu i kupatilo, znači kompletno opremljenje, jer mi imamo više socijalnih slučajeva kojima pomognemo, ali koji jedan deo posla, da tako kažem, sami urade. Ovde se radi o specifičnoj porodici koja ne može sama to da uradi, a koja opet insistira da nađe smeštaj u gradu. Ja ću da vas podsjetim, mi smo o tome pričali, da smo mi njima nudili smeštaj van grada, oni su dva smeštaja odbili, tako da ja sam još pre nekih 15 godina učestvovao u rešavanju njihovog stambenog pitanja, kada je opština bila u prilici da njima obezvedi stambeni prostor u selu Gnjilan. Ne, ovo Temsko je skorije, ali ovo je pre 15 godina. I još tada je bila priča oko njihovo naseljavanje centra i ponuđen im je jedan stambeni objekat u selu Gnjilan koji su oni odbili. Tako da tu je priča malo duže i šira, ali da skratim, svakako da je potrebno da se u što kraćem vremenskom periodu obezbedi takav smeštaj i da oni zimu ne čekaju na Klanici. On je srčani bolesnik. Sve znam. Čovjek ne može da se kreće, djeca su mala. Znam i majku, znam i njega, znam sve.